Red TV predstavlja Astro Centar. Saznajte šta donosi vreme koje dolazi. Najbolji astrolozi, numerolozi i tarot tumači na jedan poziv od vas. Svojim znanjem otkriće vam sve što vas zanima o vašem životu. Proverite da li su vam zvezde naklonjene. Petkom od 18 i nedeljom od 19 časova. Samo na Red TV-u. Astro Centar. Astro Centar. Astro Centar. Poštovani gledalci, dragi prijatelji, ljubitelji astrologije, numerologije i tarot prognoza, dobar vam dan. Veliki pozdrav svima vama iz studija Red Televizije. Moje ime je Goran Radisavljević ili Goran Pinosavac, kako me publika i uopšte širi auditorijum poznaje. Diplomirani sam astrolog Državnog univerziteta Đuro Sala u Beogradu, tarot tumač i ono što je najvažnije u čitavoj mojoj priči i mom imenu, a to je numerolog. Hvala vam puno na nesebičnim SMS porukama koje ste mi slali u toku prošle emisije. Jeste da je bio prvi put, ali svaki prvi put izgleda drugačije od onog prethodnog. Tako da evo, danas na moje posebno zadovoljstvo i na zadovoljstvo većine vas koji ste tražili, koji ste želili da naše televizijsko druženje i naše televizijsko izdanje bude onako kako sam vam i obećao, a to ćemo i u buduće praktikovati, da na početku svakoga meseca budem gost na Red Televiziji u emisiji koju upravo gledate i da vam dam neke prognoze za mesec koji je pred nama. Ja sam se u prošloj emisiji najavio i govorio sam vam da, bez obzira što sam ja i astrolog i tarot tumač, nešto posebno u čitavoj ovoj moje priči, u mom znanju, ja bih ipak posvetio piramidalnoj numerologiji, o kojoj se jako puno zna, zahvaljujući meni. A zapravo jedna oblast ezoterije je jedna priča koja nosi široke razmere, a te razmere su i tekako bitne, ne samo za svakog čoveka kao pojedinca, nego i za sve ono što zapravo broj ume da kaže i da protumači. Bez obzira što ja poznajem i astrologiju, i tarot prognoze, i tako dalje, ipak je moja ona deviza sa kojom ja zapravo i radim svih ovih godina, a to je da je sve negde zapisano u broju. Sve je naravno zapisano u toku televizijskog druženja, u toku ove emisije u broju 1298, a to je broj koji je za SMS poruke koje možete da mi pošaljete u toku televizijskog gostovanja, na koje ću ja sam i sa svojom ekipom stručnjaka u što kraćem vremenskom periodu da vam odgovorim na vaše pitanje i da dobijete neki odgovor. Nemojte očekivati neke široke odgovore, nemojte očekivati neke široke priče, da bih ja sad tu mogao da vam pišem i da vam opisujem čitav događaj i slučaj. Pitanje je kratkog daha i odgovor je kratkog daha. Razumete? Znači, vi lepo postavite pitanje, formulišete pitanje, vidjet ćete dole ovdje u Kajronu kako i na koji način ćete biti u prilici i moći da mi se obratite. Red G ili već kako bude bilo, mali jedan razmak, datum, vreme i mesto rođenja i pošaljete sve to na broj 1298. Mada, ukoliko budete posjetili našu stranicu astrocentar.com, moći ćete da dobijete i obaveštenje kako lično meni na mom broju koji je moj broj, možete da pošaljete vaše pitanje iz bilo koje sfere života. Znači, skoncentrišite se, usluga koliko god da je velika ili nije, znate, odgovor jednog profesionalnog numerologa i jednog Gorana Pinosavca, ne da govorim u svoje ime, daleko od toga, nema cenu. Tako da, evo, vidite, pogledajte ovdje, jednostavno pošaljete SMS poruku Goran na koji, evo vidite, i onda ćete dobiti red G, pa napravite jedan razmak, onda datum, vreme i mesto rođenja i postavite mi pitanje. Pitanje koje ću ja da formulišem odmah nakon televizijske emisije i da vam dam odgovor koji će svakako vam značiti. Ja često umem da kažem, ja budem negde kao neka uloga semafora, vi se nalazite na jednom crvenom svetlu. Stali ste izbunjeni, zatečeni, šta, kako dalje. Gde ćemo, Gorane, kako ćemo, šta, ja sam neko vaše žuto svetlo koje treba da vam da i da vam otvori smernice ka zelenom svetlu kako biste na najbezbolniji i najbrži način došli do rešavanja svog problema. Ja ću vam u toku ove emisije malo dati prognoze vezano za godinu broj 8, za mesec broj 8, za avgust mesec, šta bi to eventualno moglo da nas očekuje i na što bi trebalo da obratite pažnju, ali kako je poznato mojim emisijama i kako je već to rečeno, Pinosavac, skrati sa pričom, imamo uključenje i nekome želimo dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, Jovana ovde. Izvolite, Jovana. Zanima me moj ljubavni život, da li ću imati u skorije vreme neku ozbiljnu vezu, brak. Dajte mi vaš datum rođenja. 39. 1997.
Prvo slovo imena je Jovana, prvo slovo prezimena? J, Jevtović. Dva J, ali su vas baš, vas nešto mnogo nisu prilikom rođenja ni zakitili sa slovima, zato što nije dobro generalno kroz neke studije numerološke kad se ponavljaju imena, znate. Ok, niste vi tu, ali to je tako kako je. Sad ćemo da vidimo, 9 i 12, trojka, 1 i 90, 19, samo malo. Da li ste imali do sad partnera koji je imao nekakve veze sa uniformom? Ne. Vidite, vama se pojavlja uniformisano lice, u ovom slučaju vojno lice. A ovo možda, kad kažem vojno lice, može da bude i lekar, može da bude i bilo ko radi u nekoj instituciji gde su ljudi obučeni, vojska, policija, otprilike tu neku priču. Vaša prava ljubav po numerologiji je 2027. godine, koja bi mogla da se okonča i da se kruniše vašim brakom. Znači, i 2025. i 2026. će biti jako turbulentna. Biće to uspona i padova. Čak ćete negde, tamo negde, recimo u decembru mesecu, biti malo skloni lažnim iluzijama, prevarama i obmanama od strane muškarca koji ima nekakve veze sa istokom, istočnom Srbijom. Konkretno vidim problem čoveka koji vam može da vam nanese neki problem, ima veze sa Kladovom, Tekija, Donji Milanovac i uopšte neka ta regija, Braničevski okrug ili već takako. Tako da, Boga mi, ove jedno, dve, tri godine još malo pokušajte koliko god možete da vaše emocije i vaše želje svedete na neki minimum. 2027. godina je godina vaše udaje, godina čak i rađanja deteta. I ono što ja nerado govorim, a to je da imate malo jednu energetsku blokadu od strane partnera sa kojim ste ili bili u emotivnoj vezi ili je protutnio blago kroz vaš život pre 8 godina. To da znate. Razumem. Da, jeste. Znači, može da se desi da... To je istina. Da, znači, može da vam se vrati ponovo u život. Može ponovo da vam... Ali generalno, ta godina 2018. prema vašem nekom bioritmu je ostavila dubok trag u vašoj duši, da ćete vi možda u karakternim osobinama tog partnera iz tog perioda tražiti da prepoznate ili da se sretnete sa ljudima ili sa muškarcem koji je sličnog karaktera. Može čak i da se desi da iz nekog neobjašnjivog razloga upoznate budućeg supruga, partnera sa kojim ćete da preostali deo života provedete preko radnog mesta. Može da se desi, recimo, 12. februar je ovde izašao, te 2026. godine, da ćete da upoznate, odlazeći kod njega na radno mesto, tražite neku uslugu i to polako onako tinja i onda prava ljubav se razbuktava i vi u godini u kojoj sam rekao se ostvarujete onako kako ste želeli. Eto, hvala vam Jovana puno na pozivu. Zaštitnička boja vam je zelena, da znate, dva slova I uvek daju zelenu boju, pa u nekom određenom momentu i trenutku kad vam je potrebna neka pozitivna energija, ja sam nešto govorio i pisao dosta o toj hromoterapiji, svakako može da vam pomogne u datom momentu i datom trenutku. Eto, to je pozdrav veliki za Jovanu. Mi ćemo sačekati sledeće uključenje, dok čekamo sledeće uključenje, znači evo vidite broj za uključenje u program, plus 381 pozivni za Srbiju, 677, to je mreža 067 i broj 300909, pozovete i direktno budete uključeni u program. Rekoh malo pre da ću vam dati neke osnovne smernice vezano za prognozu godine i meseca koji je pred nama, pa nisam baš nešto ni veliki optimista, niti sam baš neko ko onako može da pohvali ovaj period koji je pred nama na svim poljima. Znate, prvo, godina broja 8 je vrlo specifična godina, nastala je iz dve dvojke koje, koliko god da su ta neka sudbinska zbivanja, događanja ili neke situacije iz kojih ne možemo da izađemo tek tako lako, donosi polako, ali sigurno uvek nešto da se vraćamo iz dva puta. Uvek da... I uključenje, ajde uključenje, pa ćemo malo, opet moramo nekog da uključimo, pa ćemo vam, ova ću vam ja dati kasnije neke smernice. Idemo na uključenje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Interesuje me za unuku, zovem. Datum? Rođena je 14.10. Koje godine? 2003. Prvo slovo imena i prezimena? Milica Milenković, mm. I ona dva M, šta je ovo svi sa slovom M? Šta ste htjeli pitati za unuku? Do pre neki dan bila je u vanbračnoj zajednici. Dobro. Međutim, došlo je do nekih nesuglasica i vratila je se kući sa bebom. Dobro. Interesuje me dalje šta će biti. Da li će biće ona u velikom problemu. Da vam kažem nešto. Kod nje se jako gomilaju problemi i ovo nije da tinja od nešto od juče preključa. Ovaj problem je od maja meseca već prošle godine krenuo, a onda se samo dodao šlag na tortu.
Dobro. Ima jedna rečenica koja kaže bolje dobar razvod nego rđav brak. Međutim, dobro, ovdje je trebalo malo da bude jutro pametnije od večer. Uz dužno poštovanje vaše unuke i svega toga, mislim da je ona negdje malo prenaglila u nekom datom momentu i datom trenutku. Vaga je ona, vrlo je specifična, ima neku duhovni broj 5 koji nije baš dobar, ona negdje onako uvijek je dete u duši i prosto da je kao i nespremna i ušla u taj brak, razumete? Dobro. Međutim, ja nerado koristim preko televizije da pričam o svemu tome, ali ova osoba je pod utjecajem jako velike negativne energije. Ova žena nije izašla iz kuće od Boga, nego od naroda. I ona dobro će se vratiti svom mužu. Neka ona malo sagleda situaciju, neka mužu, mislim, ocu njenog deteta, neka pogleda sve ovo šta i kako. Od 14. avgusta ona će zapravo shvatiti da je za neke svoje postupke, neke odluke, da je nije bilo u pravu. Što je na neki način pokrenulo ovu svoju priču. Ali sam njen izlazak iz kuće i kuća odakle je ona izašla i njena dobro petica govori da ona ima problem po majčinoj rodbinskoj liniji, negde neko to zove prokletstvo, neko to zove negativnu energiju, neko blokadu, još preko osobe koja je rođena 1952. godine, dešavale su se slične stvari u nekoj nesuglasnosti kao braka. Ovo mora da se provuče malo kroz verski, kroz religijski obrad, jer ona ima duhovni broj koji nedostaje njenom svetom činu venčanja. Znači, nema burme, nema broj koji simbolično predstavlja nulu, nema burme, nije venčana, je li tako? Nije. Ona pod svojim devojačkim prezimenom teško da će uopšte generalno u braku uspeti. Razumete? Znači, ona dobro bi trebala da ozvaniči svoj brak, da li sa ocem njenog deteta ili sa, ako se bude odlučila, neki drugi brak, baš iz tog nekog razloga koji je vezan za žensku osobu na slovo V, gdje ona vuče taj neku, kažu karma ili već tako kako, što se dešavalo toj osobi i onda je vaša čerka, vaša unuka zapravo jedno zamorče u svemu tome. Iz malog mokrog luga iz Srbije, iz nekog kraja njoj preti opasnost, po znacima navoda preti opasnost, negdje neko je zloupotrebio dati moment i trenutak i uticao da ovo dete izađe iz kuće. Ja da sam na vašem mjestu, ja bi se malo pozabavio ovim problemom na neki drugi način i ovo dete vratio tamo gdje pripada mjesto. Prijatno dobro i veliki pozdrav. Hvala, prijatno. Evo, moramo da idemo na kratke reklame, pa se onda vraćamo ponovo u studio. Takva je koncepcija i prana emisije, a mi nastavljamo priču odmah posle uključenja. Prijatno. E, dragi gledalci, evo nas ponovo u studiju, posle kratkih blok reklama, nastavljamo našu priču o broju i priču o piramidalnoj numerologiji. Rekao sam i govorio sam kako izgleda piramidalna numerologija, ja ću vam sada i pokazati kako izgleda kombinacija brojeva i kako piramidalna numerologija je vezana za priču avgusta mjeseca 2024. godine, zapravo mjesec broja 8 u godini broja 8. Ako malo bolje pogledate, ne razumete se vi, ali nije ni bitno, vidite da je kombinacija brojeva vrlo specifična i da se jako, jako puno razlikuje od one priče koju smo govorili u prethodnom nekom periodu. Konkretno ovoj matrici numerološkoj ovdje nedostaje ovaj niz brojeva ovdje koji je itekako bitan. A šta to zapravo znači? Kada napravimo jedan presek broja 8, kada znači grafološki prikazan prekaz broja 8, mi dobijemo slovo B. Ako bi osmicu presekli ovako na pola, mi dobijemo slovo B. Šta to znači? U piramidalnom preseku vidi se predstojeći problem će možda biti upravo sa ovom kombinacijom dve sedmice ovdje koja govori o Bliskom istoku i o zbivanjima i situaciji koja nimalo nije naivna. Znači, do 8.8. će se iskristalisati i desit će se niz nepredvidivih situacija koje će baš onako malo, ne samo na mundalnom planu, svetskom planu, nego generalno i kao nas pojedince malo nekako uzrmati. Druga stvar, što je itekako bitno, ovoj matrici numerološkoj nailazi jedan vrlo težak period kada je zdravlje u pitanju, ne samo svakom pojedincu, nego generalno ljudima. Mi imamo jednu kombinaciju brojeva koji mogu da ukazuju na iznenadne promjene kada je u pitanju diskus hernija, kada su u pitanju problemi koji imaju nekakve veze sa respiratornim organima, poput recimo zapalenje pluća, obolenje plućnog sistema gornjih partija tela, vidite ovo ovdje, i lažni problemi vezano za priraslice koje se stvaraju. Također može da se desi da u avgustu mjesecu bude niz preloma, fraktura i povreda podlaktice, nadlaktice i nekih drugih delova tela. Tako da, eto, malo povedemo računa kada je to u pitanju. Veliki bankrot nas očekuje, vodite računa o novčanicima, pa
pazite u saobraćaju. Nije nemoguće da ova godina broja 8, u ciklusu broja 8, evo vidite kako je ovdje predstavljeno, čujemo da je negdje pao recimo neki avion bez putnika sa posadom. Konkretno, po ovim brojima i po piramidalnoj matrici, može da se desi, evo vidite ovaj broj 88, da dođe do nekog pada aviona negdje gore, recimo, u Skandinaviji ili na tim nekim prostorima koji bi mogao da bude izazvan ne ljudskim faktorom, nego nekim spoljnim faktorima poput nekih velikih vetrova, jakih vetrova nepredvidivih koji bi mogli da se pojave u nekom datom momentu. Kada je numeromedicina u pitanju, kada je astromedicina, mi zaista imamo jednu vrlo lošu situaciju na nebu. U horoskopskom znaku blizanaca ušao je Mars, jedna planeta koja, kako mi umemo da kažemo, žari i pali. I taj Mars je stao na jednom jako nezgodnom stepenu koji može zaista da napravi vrlo, vrlo ozbiljan problem kada su u pitanju pluća, kada su u pitanju organi za disanje, pa između ostalog može da bude problem, obzirom da blizanci gledaju na horoskopski znak strelca, može da bude problem neki vezano i za išijas, tu lumbu i šijalgiju o kojoj vam ja govorim, i nešto što bi eventualno moglo da prouzrokuje niz nepredvidivih situacija. Vidite i sami kako se dešavaju priče i situacije vezana za decu. Godina broja 8 i mjesec u godini broja 8 nije ni malo dobar. Ja nisam nekako tip astrologa, možda će mi mnogi numerologa, pardon, zameriti kada govorim o broju 8 kao dobrom anđelu čuvaru. Numerologiju ne doživljavam kao aspekt astrologije i numerologije. Razumete? Ako pročitate knjigu Harish Choharia, recimo jednog fenomenalnog indijskog numerologa, on je opisao tu planetu o kojoj mi govorimo, recimo Saturn. On je osmicu vezao za Saturna. Drugi će vezati osmicu za Mars. Na drvetu života ćete vidjeti osmicu kao Merkura. I kako ćemo onda mi da verujemo? Kome da verujemo? Zato treba da verujemo broju. Broj ima svoju priču, ima svoj oblik, ima svoje značenje, ima svoj tok, ima sve ono što mu je potrebno. Samo ga treba pravilno protumačiti. Mi taj broj 8 možemo da ga doživljavamo i ovako. Možemo da ga doživljavamo i ovako. Ako ga okrenemo ili na bilo koji način napravimo ili neku sinastriju uporedne priče ili nešto što nas interesuje, u datom momentu i datom trenutku daje i tekako dobro objašnjenje. Evo, ja kada sam najavio i kada sam pričao da će biti nestašica ventilatora, svi su mi se smijeli. Kažu, odakle ti to? Pa evo, uzmite ventilator. Pa vidite, ventilator ima izvrnut broj 8. I šta se dešava u godini broja 8 koja ni malo nije naivna, i ovaj avgust mjesec koji ni malo nije naivan, on se osjeća silnim. 8-8. U piramidalnoj numerologiji, ako ste pročitali o piramidalnoj numerologiji, 88 je recimo broj nesreće. Razumete? Šta može da dođe? Nestašica svega toga. Ako napravimo neki presjek, 4.4.2024. sam govorio da će numerologija dokazati nešto kada je u pitanju presjek broja 8. Iako tu brojku 8 ovako povučemo jednu liniju, mi dobijamo u presjeku slovo B i slovo I, bliski istok. Pritom, šta dobijamo na pitanje, recimo, hemije? I tada sam rekao, nešto će se pojaviti vezano za priču periodnog sistema elemenata. I pojavila se priča periodni sistem elemenata, znači mi smo tu trojku dobili iz slova B, odnosno iz broja 8, a šta je trojka? Litijum. Treći element u periodnom sistemu elemenata. I eto, priča je došla svoj na svome. Zato verujte numerologiji, nisam ni ja fanatik, odmah da vam kažem, niti sam neko kome je ovo osnovno zanimanje. Ovo radim kada imam dovoljno vremena i kada neko od vas poželi sa mnom konsultaciju. Morate da obratite malo pažnju kada je saobraćaj u pitanju. Molim vas, vodite računa na prilazu kružnih tokova. Vodite računa kada vidite negde u daljini vodu. Recimo, idete kroz Beograd i dolazite sad na Slaviji. M kružni tok, M fontana. Pa i sama reč fontana ima nekakve veze sa Novim Beogradom, u okružni tok kod fontane. I gde god vidite kružne toko, idete prema Bogosloviji, vidite onaj kružni tok, govorimo o Beogradu, pa u daljini vidite vodu, vidite Dunav. Opet malo obratite pažnju, znači vodite računa, molim vas, pogotovo do 28. avgusta vodite računa na prilazu tunela, ukoliko ste vozač. Svetlosna signalizacija može da vam zataji, pogotovo kada je dan utorak, dan broja 8. Vodite računa, znači prilazite tunelu, svi sviraju, psuju majku, oca, babu, dedu, kako to već mi sve znamo i umemo, vi ste spustili gas i vozite polako, može doći do nepredvidivih saobraćajnih nezgoda, pa između ostalog i ako ste pešak. Vodite, znači, računa.
Kada je u pitanju potpisivanje ugovora, pregovora, nije dobar aspekt. Nije dobar, imamo, krećemo nam uskoro jedan retrogradni Merkur. O kome to retrogradno Merkuru, svi smo napravili čitavu priču. On tri put godišnje se pojavi retrogradan, pa šta sad? Takav je kakav. Ali preventiva i savjet astrologa, numerologa je zapravo da vam samo na vreme i blagovremeno skrene pažnju na mogućnost postojećeg problema. Imamo Merkur, koji također je vrlo specifičan u horoskopskom znaku device i on opet daje jednu vrlo čudnu priču. Stao je na trećem stepenu. Treći stepen koji ni malo opet nije dobar iz prostog razloga što može da dovede niz nepredvidivih situacija i na polju financija jedan bankrot može da vam napravi. Druga stvar, može da napravi problem kada su u pitanju organi za varenje što se tiče medicine, da osjećate neku nadutost, da osjećate neke probleme druge prirode, sve dokle god se ne bude prebacio tamo negde na četvrti stepen, a onda će biti potreba organizma za većom količinom tečnošću i vode. Ja sam inače i nutricionista, između ostalog, ne samo što se bavim numerologijom i astrologijom, i odlično znam, pa će neko da kaže od vas, e sad velike su vrućine, normalno da je potreba za vodom veća. I slažem se. Ja uvek govorim da vodu treba da pijuckamo, gutlje po gutlje u toku dana, ali evo jedna formula koja opet numerološki ima neku svoju priču, a koja kaže da izmerite vašu telesnu težinu. Koliko kilograma imate, da tu vrednost podelite sa 2, pa to da podelite sa 18. Opet imamo broj 8. Dobit ćete tačno koliko količinu tečnosti u toku dana morate da unesete. Ako recimo imate 95 kilograma, pa napravimo tu neku formulu, to negde dođe oko 2,6 litara tečnosti i vode da trebate da unesete u vaš organizam. Ne samo da je pijete, možete kroz lubenicu, možete kroz provući, ali je potreba organizma takva i takva. Vi kad budete imali nekoga, ja ću vrlo rado uključiti nekog mog sagovornika, ali vodite računa, molim vas, znači poslušajte me, nije prevara, nije igra, nije šala, imate ovde način kako, na koji način da mi pošaljete SMS poruku i ja ću vam odmah nakon emisije odgovoriti. Uskoro ćete dobiti i mogućnost da možete da razgovarate sa mnom preko call centra našeg, dobit ćete mogućnost, znači bit ćete o tome obavešteni i ono što je jako, jako bitno, takođe, ako ukucate na internetu ili sajtu bilo gde, astrocentar.com, možete da vidite i koji je moj broj, privatni moj broj za SMS poruke na koje možete da mi šaljete, znači u ovom slučaju ne dolazi Viber, WhatsApp, da se ne lažemo, ovo je, ja sam sada na poslu, ovo je radno moje vreme, razumete? Pošaljete mi poruku, ja ću poruku odgovoriti, imate, evo vidite, pošaljete na 12.98, cena poruke je 180 dinara plus PDV. Nemojte očekivati priču. Dobio sam posle emisije već kao, pa vi ste u par reči odgovorili. Pa to je smisao toga, vi kad dođete na konsultaciju, kad se gledamo face to face, oči u oči, mi onda pričamo našoj i na dugačku. Iskoristite ovo moje televizijsko gostovanje, iskoristite ovo naše druženje. Imate zaista pred sobom jednu eminentnu ekipu dobrih astrologa, numerologa i tarot tumača. Ja vam toplo preporučujem, nisam ja nov, ni na ovoj televiziji, ni u ovom poslu, ja sam 20 godina na televiziji, ja sam 20 godina u medijima, na samom sam tronu i vrhu moje gledanosti, ali čisto onako da znate, nastavlja se neka priča koju sam ja na početku svoje radne karijere upravo počeo na televiziji Pink i kako sam se sa vama družio i preko Pinka i preko Pink Extra i preko Pink svih ovih televizija. Evo i sad ponovo mi je čast i zadovoljstvo što sam gost i što gostujem na Red televiziji, ne samo na moje zadovoljstvo nego i na zadovoljstvo svih mojih gledaoca. Ako imamo nekoga na liniji, ja ću uključiti, ako nemamo, ja... Aha, dobro, evo, kaže kolega, koleginice, još malo. To je ono što sam vam rekao vezano za sve te neke priče. Znači, idealan mesec, mesec broja 8 je mesec za trudnoću. Ako ste razmišljali da li i kada na koji način, ili da uradite neku vantelesnu ili inseminaciju ili neku stimulaciju, pa čak i u prirodni način, mnogo će biti trudnoće u avgustu mesecu. I željene i neželjene. Znate, tako da ako ste u braku, odrasli ste ljudi, ne treba to sada znači da spavate vi na jednom spratu žena negde na tavanu, nego generalno da vodite malo računa, zaista može doći do trudnoće i većina bračnih parova i partnera će se ostvarivati i saznati informaciju da je u toku ili trudnoća, da je u drugom stanju ili da se rešava neki problem. Vodite računa kada jedete ljutu hranu, Mars je vrlo loše postavljen na astrološki koji daje jednu ljutu priču, a mi negde zbog samog broja
broja 8 i zbog položaja svih tih nekih i planeta i brojeva u piramidalnoj numerologiji. Znači, vodite računa kada su hemoroidi u pitanju i nemojte se izlagati. Nemojte se izlagati barem u avgustu mesecu nekoj ljutoj hrani. Imamo lošu kombinaciju brojeva. Imamo godinu broja 8, imamo avgust kao broj 8, imamo 8. mesec, 18. i 28. puno osmica. U knjizi Anđeoski broj je jako lepo opisana priča o broju 8. Znate, ali ipak taj broj 8, ja ga nešto, ne mogu da kažem, ne volim. Nego čisto hoću da vam dam smernice i da vam kažem da je ovaj avgust mjesec u ovoj godini upisan i zapisan u knjizi piramidalne numerologije pod kodom 988. A to nosi jednu vrlo, vrlo, vrlo moćnu priču. Kasnije o toj priči, sad imamo nekoga na vezi i nekome želimo dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Zanima me ljubav i zdravlje, ljubav pa sa partnerom i zdravlje moje za moju ćerkicu. Dajte mi vaš datum rođenja. 28. avgust 1991. 1991. Tako je. Uh-huh. Prvo slovo vašeg imena i prezimena? S-I. Uh-huh. Partner ili suprug? Šta ste me pitali? Nisam vas čuo. Dajte mi njegov datum. 7. decembar 84. To je otac deteta, je li tako? Nije. A nije, nije dobro. Zato što sam razumeo da ste me pitali i za dete. Aha. Samo malo. 6, 7, 1, 3, 9, 10, 20, 22. Jeste vi razvedeni? Da, na neki način. Nisam ni udavala. Pa dobro, niste udavani, ali broj vam ukazuje... Aha, pa slušajte, ako bismo berili nekako parametre brojeva i ovo sve, ova emotivna veza u kojoj se vi trenutno nalazite je dobra, ali avgust mjesec kao avgust mjesec, obzirom da i kod vašeg supruga i partnera zapravo i kod vas vladaju neke tri osmice, trebalo bi da se držite malo na rečenice koja kaže jutro je pametnije od večeri. I nemojte bez preke potrebe donositi neke ishitrene odluke, zato što se radi zaista o partneru koji je vredan pažnji, čovjek koji vas voli. Međutim, vi ćete imati jedan preokret, imat ćete jednu turbulentnu priču i pokušat ćete nešto sve da se vraćate u neku prošlost i da govorite o nečemu kako je bilo tamo ili kako je bilo nekada, da ne biste narušili slučajno ovu emotivnu vezu i ovu priču koja je za vama, pred vama jako dobra. Šta vas interesuje, da li će ova emotivna veza da opstane, je li tako? Tako je, da li će biti brak i deca? Da vam kažem nešto, brak će biti sa ovim partnerom, ovo se vidi, i ovo je neki sudbinski brak. Zapravo vi da ste ovog čovjeka sreli i pre nego što ste se odlučili na prethodnu vezu, znači kad ste rodili ovo dete, ovaj čovjek je negde tamo iz prikrajka vrebao i morao jednoga dana se pojavi kao čovjek koji će zaista biti vaš budući izabranik i suprug i otac vašeg deteta. Ponavlja se pol, ili imate ćerkicu možda? Ćerkicu, da. Da, ponavlja se pol. Znači i s ovim partnerom može da se desi da dobijete ponovo devojčicu. To ne znači ako rodite sina, kažete evo numerolog je pogrešio. Ne, naravno. Zajednička nekretnina, ulaganje nekih sredstava ili eventualno nešto što bi vas motivisalo povodom da s ovim čovjekom ostvarite neku svoju emotivnu vezu ili nešto na duže staze, nije sad povoljan period. Ako biste odlučili recimo kupovinu stana ili proširenje stambenog objekta ili negde vašu intimnu onako zajednicu, to bi tek bio početak sljedeće godine jako bitan, ali ovo može da se kruniše zakonskim papirološkim brakom i trudnoćom koja bi po numerologiji mogla već da se desi negde od 2. novembra pa do 29. decembra ove godine. Znate. Kad vam je rođeno detence? 6. avgusta 2013. Ubre, ste vi mlada majka ovako veliko dete. Je li ona lepo priča? Da. Je li ima neki konkretan problem ili pitate ovako? Ima. Urološko nešto? Je li bilo nešto urološko kod ovog deteta? Ne, samo oči. Oči? Da. Oči će se rešiti. Ona ima tu šesticu do broja 8, ali ovdje obratite pažnju malo na urologiju. Znate, šta znači obratiti pažnju? Ako ima upalu grla ili je malo febrilna pod nekom temperaturicom, nešto, isključite mogućnost urinarnih infekcija. Znate? Znači, ona ima jedno jako uklješten broj koji se nalazi na jedan malo poseban način, gdje bi eventualno njen organizam mogao da bude sklon Escherichia coli ili povremenom
pojavljivanju nekih bakterija koje bi mogle da prouzrokuju temperaturu, pa se svi fokusiraju ono grlo i tako dalje i tako dalje. Njena osmica, koja simbolično možda predstavlja dva oka, je tako, osmica, ona u godini broja 8 govori o nekoj problemu naslednog genetskog faktora urođenog strabizma. Ili imamo dete strabizam? Ima, to je i operisala. E, teo sam da vam kažem, zato što se vidi da će ona čak imati i reoperaciju, još jednu hirušku intervenciju u svojoj 16. godini kao korekciju. Razumete? Jeste, tako. Gde živite? Jeste u Beogradu? Ne, ne, u Nišu. U Nišu. Znači, ovo dete negde iz nekog razloga usmerava Beograd. Znači, put ka Beogradu. Ne govorim ja o stručnosti lekara vezano za Beograd, ali pazite, ona ima broj 562, koji po piramidalnoj numerologiji govori, to se kaže KBCZ, zvezdara. Negde u Beogradu možda neka konsultacija ili nešto što bi imalo nekakve veze sa zvezdarom. Sa zvezdarom, na primjer neka konsultacija. I dete će jedan period morati malo da štedi ovo oko. Pa možda sad za vreme velikih vrućina da nosi naočare za sunce ili eventualno kasnije kad bude odrasla, ukoliko bude potrebno da radi, da nosi fotogrej. Ona je jako inteligentna, pametna. Pitao sam vas da li govori, zato što ima dominantnu duhovnu broja 5, brojku koja je vodi i koja će uvek govoriti da govori 2 do 3 svetska jezika, od kojih će jedan biti... Ona usta ne zatvara. Molim? Ona usta ne zatvara. To što usta ne zatvara, slažem se, ali će biti nešto motivisana da uči nemački jezik i vaša će ćerka u 26. godini biti jedna poznata ličnost u svetu novinarstva, živeće negde u Bavarskoj, negde Minhen, Ninberg, Augsburg, tamo negde u tim mestima. Ona i sada uči sama i korejski, i japanski, i nemački. Pa ja vam kažem, znači, dete ima jako, ja sam pitao da li ona govorila, ovo vidi se da, što kažete vi malo pre, usta ne zatvara, a tamo negde u 26. godini se aktivira taj njen kod 562 u nekom izvrnutom smislu, pa će je povući možda i arapski jezik ili će povući možda arapsko pismo, provešće jedan deo života zbog svog posla i karijere negde u nekim arapskim zemljama. Nemate nikakvu negativnu energiju, nemate nikakve blokade. Kako je, tako je, znači to je koliko sam mogao da vam kažem putem broja, ali u svakom slučaju ste imali razloga da se čujete sa mnom, čuvajte ovog partnera, strelac je on, oni su malo specifični u nekim ovim svojim izborima, sebični su, posesivni, možda se desi kod njega jedna doza ljubomore, pa iz tog nekog razloga da vi mislite sad da on nema poverenja u vas, ali budite mudri, strpljen, spašen, vi ste devica, vi ste rođeni na veliku gospojinu i vi znate u životu kako ljudima da pričate. Hvala vam puno na pozivu i veliki pozdrav. Za Niš. Inače, hvala puno. Velika moja publika i velika gledanost je moja u Nišu. Dobro. Šta je ono što interesantno bih još mogao da vam kažem? Da, već kada su negdje, kad sam napomenuo te neke gradove i tako dalje, znači može doći baš, evo upravo sam rekao o Minhenu, može doći do nekih nepredvidivih situacija. Broja 8, u godini broja 8, može nešto da nam nagovesti ili da čujemo neku neprijatnost kada je u pitanju Verona. Pa onda možda se desi recimo nešto u Tokiju. Ali opet to nešto sve ima nekakve veze sa saobraćajem, nije vodeni saobraćaj u pitanju, nego nešto što je vezano za vazdušni saobraćaj. Godina broja 8, u mesecu broja 8, u datumu kad imamo 8.8., 18.8., 28.8., daje pojačno dejstvo broja 8 i to pojačno dejstvo može nekada da bude i loše, pogubno ili kobno, ali definitivno daje i jedan krajnji ishod zadovoljavajući, tako da malo pokušajte da poverujete i u numerologiju. Ne znam koliko verujete u kristaloterapiju, jednom prilikom ću vam govoriti malo i o kristalima, pa bih vam ono toplo preporučio, obzirom na broj 8, i da pričamo danas o broju 8 i o godini broja 8 i o piramidalnoj numerologiji, postoji jedan kristal koji se zove gorski kristal i koji toplo preporučujem da u toku avgusta meseca, ako ste u prilici ili ako ste u mogućnosti, da ga približite sebi, da izvučete iz njega neku svoju energiju, neku njegovu energetsku vrednost, kako biste mogli na neki sebi svojstven način da kroz te kristale očistite ili energetski prostor, očistite ili vas, napravite jednu pozitivnu energiju, pa bilo da ste bolesni, bilo da ste tužni, bilo da ste raspoloženi, a možda budete i da ste srećni, uvek je negde, neka vam bude pri ruci gorski kristal. U jednoj od narednih emisija govorit ću malo i o kristalima. Ja se nekako uvek trudim, prošli put sam govorio o astrologiji, danas o numerologiji, sledeće ću emisije govoriti o tarot prognozama, pa o kristalima i tako dalje i tako dalje. To je zapravo i jeste piramidalna numerologija. Osobe, prvo slovo imena N, Z i K, trebalo bi malo da vode računa
Kada je u pitanju komunikacija, kada je u pitanju razgovor, kada je u pitanju potpisivanje ugovora, pregovora, suda, može da se desi da recimo imamo jednu kombinaciju u piramidalne numerologije u broju, da dobijete neko iznenadno nasledstvo za osobe koju ste mislili da nikada to ne bi moglo da bude. Konkretno, šta znači broj 8 kada je nasledstvo u pitanju? Možete od maćehe, možete od očuha, recimo ko ima, ili ako imate neki nerešiv sudski spor ili neku priču sa polusestrom ili polubratom. Muškarci polusestrom, a žene sa polubratom. Pa ako imate nešto za sud ili neku pripremu, pokušajte sad u avgustu mesecu, u ovom 8. mesecu, da malo to onako pripremite i da polako odete na sud i da negde nešto zvaničite. Pogotovo mnogi će ljudi biti, ako su rođeni u horoskom znaku škorpije, recimo, može da vam se desi da polusestra ili polubrat ili neko vam kaže, slušaj, ajde da rešimo nešto to papirološki, administrativno, kada je u pitanju kuća, kada je u pitanju njiva, livada i tako dalje. To se odnosi na škorpione, odnosi se na lavove i jednim delom na bikove. E, idemo na uključenje da vidimo koga imamo sad, pa ćemo onda nešto pričati kasnije. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja sam rođena 9. maja. Dobro. 1965. u Somboru. Dobro. U 25 do 12. Danas sam u ulozi numerologa, pa mi ne treba vreme. Znači, samo mi dajte prvo slovo, imena i prezimene i pitanje. Danijela, bez je Danijela. Dobro, dobro, Danijela, a prezime? A Sunajko se prezivam, to mi je ostalo, ja sam se razvela. Dajte mi devojačko prezime, uvek se u životu ide devojačko prezime, znate? Pivac. Okej, kao Petar Pivac. K kao Pinosava, je li tako? Pozdrav veliki za moju Pinosavu i moje Pinosavce koji me gledaju. Izvolite, šta ste hteli da me pitate? Htela sam jako važno pitanje. Moja ćerka... Dobro. Ja sam mama, moja ćerka ima dvoje dece. Da. Ostala je udovica. Dobro. A ima devojčicu od 9 godina, ima devojčicu sad će 2 godine. Dobro. Ovu malu neće tata da živi s njima, a s ovom prvom je ostala udovica. Tako da je jako teško s dvoje dece. Da mi kažete... Ona je rođena 30. E me čujete? Čujem vas odlično, 30. pratim vas. 30. avgusta je rođena Milica 1992. godine. Da li će se udati, ali voli toga dečka što je dobila sada devojčicu, ali on je totalno poludeo, kaže malo i da crkne, da umre, svašta jako loše priče, ružne reči. Da vam kažem nešto, ova veza i ta neka priča nema budućnost. Sve dokle god kod vaše ćerke i bude postoja ovaj veliki teret na leđima, ova planinčina vezana za mesto Stanišić i za ime Branko. Ko je njoj Branko, ne znam, koga ima u Stanišiću i to se nešto ne zna, ali njena kombinacija brojeva daje uticaj negativne energije muške osobe iz mesta Stanišić koju vašu ćerku energetski blokirao i iz kog razloga ona prolazi kroz jedan period jako nepredvidivih situacija. Moju Miliću. A pričamo o vašoj ćerki, je li tako? Da, rođena je 30. avgusta 1992. godine. Iz nekog razloga dete vuče negativnu energiju preko muškarca po imenu Branko koji ima veze sa Stanišićem. Iz nekog razloga. Pa ju ne ju, ja vam samo govorim šta brojevi ovde kažu. Znači, na vaše pitanje, da li će da opstane priča između nje i ovog partnera, ne. Bez obzira što ona... A da li će se udati? Ona će se udati, ali da vam nešto kažem. Vaša ćerka je svojim rođenjem dobila kombinaciju brojeva udovice. I ovo je udovištvo. Mogla ona da živi sa svojim suprugom i jedan dan i 1001 godinu, ona bi bila udovica. Što negde bi možda bi se desilo... Znači, ona ima to neku karmu, ili kako zovu karmu, ja to zovem porodično prokletstvo, nešto što ona vuče da svojom udajom svaki put vuče aspekt udovice. Ja njoj vidim. Ovde po numerologiji se pokazuje... Ako će li biti srećna? Sačekajte, pa hoće, bit će srećna. Sačekajte, vam kažem nešto. Znači, pojavit će se muška osoba po imenu Ivan. Čovek koji... Ivan će se pojaviti.
pojavit će se, tek će se pojaviti muškarac koji ima nekakve veze sa firmom, nekom firmom gdje će on na neki način nju motivisati ili joj pomoći negdje financijski u datom momentu i trenutku. 2028. godine, znači tek 2020. nije to tek. Pa to je za jedno 4 godine, ne može ona sudaje svaki put i samo da rađa decu. Znači ona mora da ima nekog svog partnera i nešto, ali definitivno po ovoj numerološkoj priči i po svemu ovome, ona mora da prođe taj neki ciklus tih nekih zbivanja i događanja koji nju 2028. godine napušta, gdje bi ona eventualno mogla da pogleda istinu u oči i da kaže, pa sad mi je već lakše. Jako je bezobrazna prema meni. Pa kakva je prema partnerima? Pa ostala je od 25 godina udovica. Dobro, gospođo. Tu je poludela, ostala je sa malom bebom u Siću. Onda je došla ovdje kod mene u Vrbas da ja pomažem, da čuvam bebu, radila je... Ona mora da promeni svoj stav. Uz dužno poštovanje, kod nje ima jedan broj 2, 3, 5 koji kaže na kurijaka povika, lisica meso nosi. Kod nje je mali problem u nekoj svom izboru partnera. Jeste. I prema tome mora da sačeka da prođe ove 3-4 godine i nema opet. Ona ima opet da radi vanbračno dete. Znači, nek vodi malo računa. Znate. Hvala vam puno na pozivu. Mi moramo da idemo na naredni blok reklama pa se ponovo vraćamo u studiju. Prijatno. Evo, dragi gledalci, ponovo smo zajedno. Još nekih 5-6 minuta do kraja emisije, ali emisija je takvom koncepciju. Vi ste navikli da pričate sa mnom po 2-3 sata u emisijama. Biće i toga. Polako. Samo što bi rekao Čkalja u onom svojom filmu, zahuktavamo se. Tako da svi mi nekako zahuktavamo i vam će biti jedna velika astroekspanzija gdje ćete moći da razgovarate sa nama na dugačko i na široko. Umeđu vremenu dok sam malo sad prilistavao ovdje pričicu vezano za vaše SMS poruke, ponovo vam kažem, jednostavno pošaljite SMS poruku, dole pišete, vidite, pratite Goranu i dobit ćete odgovor red g kao Goran. Napravite jedan mali razmak, stavite datum, vreme i mjesto rođenja i postavite svoje pitanje. Ja sam već malo pre pogledao, verujte, preko 500 poruka je vaših stiglo, tako da ne zamerite na ovom broju 1298 ako ne budem uspio sve da vam odgovorim u toku večera, ali ću se truditi sa svojom ekipom ljudi onako da napravimo jednu zajedničku priču da zaista bude onako kako ste navikli na Gorana Pinosavca. Je li tako? Tako je. Ona moja devizna rečenica, je li tako? Tako je. Znači, ispričao sam ukratko o broju mesecu broja 8, u godini broja 8. Mene možete da kontaktirate putem SMS poruka, uskoro ćete moći da razgovarate sa mnom i putem call centra ili ćete moći čak na moje privatne poruke da mi šaljete. Tako da, ako imate neku reklamaciju ili nešto, evo vam, brate, broj 011-207-3710, pa se obratite. Nemojte meni pišete na privatni broj telefona da se tamo nešto ubeđujemo, da ste zadovoljni ili niste, da me hvalite, kudite ili kako god je. Ja sam jedna vaga, navikao sam i na pohvali i na kud. Tako da, apsolutno, nema dodirnih tačaka. Obratite se ovoj priči. Ja se držim one devizne rečenice, veži konja gdje ti gazda kaže, tako da vi okrenete lepo ovaj broj, pa ako vam nešto nije jasno, vi se javite gazdi. Družit ćemo se, ja mislim, ponovo još jedan puta do kraja mjeseca, nisam sigurno, ali Red televizija i Facebook stranica astrosavet.com ćete moći svakom momentu i svakom trenutku dobijeti informacije o gostovanju naših astrologa, numeroga i da dobijete one informacije kada, kako i u kom trenutku možete da nam se obratite i za SMS poruke za vas koji ste u inostranstvu. Polako mi pakujemo jednu po jedan broj, polako s vremena na vremena dajemo i mislim da ćete biti jako zadovoljni kao što bi i trebalo da budete. Do kraja emisije imam još par minuta, ajde da vidimo još nekoliko sagovornika, mi ćemo se pozdraviti posle toga i vidjet ćemo se u nekom narednom izdanju. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Izvolite, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja sam Gordana iz Subotice. Drago mi je, ja sam Goran iz Pinosa, izvolite. 3. oktobar 1958. Ja sam rođen 3. oktobra, znači vama je suđeno danas da se čujete sa mnom i to je to. Ako treba 4.30 u Subotici. Dobro, prvo slovo ime, rekli ste Gordana, jel? Jeste, K je prezime. Jeste u braku, gospođo? Ne. Pa eto, ja sam u braku, ali tačno, Gordana, 3. oktobar, suđeno da vam ja dam neku informaciju. Recite šta vas interesuje. Pa vidite da imam poprilično godina, ali sam trenutno i ne trenutno već duži period vrlo sama. Interesuje me da li ima u, ne znam, u natalu ili u numerologiji neko ko bi mogao biti bitan. Ima, godine su samo broj.
To da znate. Ja ću jednom prilikom ispričati priču o Charlie Chaplinu koji se prvi put zaljubio u 78. godini, jednom vodio ljubav, dobio sina i završio karijeru za ceo život. Vi ste jedna vaga sa jednom duhovnom trojkom i vaši brojevi su vrlo specifični, nećete ostati sami. Vama samo da prođe ovaj period vezano za 5. septembra, znači za nekih mjesec, mjesec i pol dana, pojavit će vam se mlađa muška osoba koja je negde slična vašem horoskopskom znaku, znači u oktobru ili tako nešto, muškarac koji je 4 godine mlađi od vas, ima prvo slovo imena u imenu ili prezimenu slovo D i čovjek koji radi nekakve poslove vezano za neku elektroopremu. Možda bude inženjer elektronike, možda bude elektrotehnike ili nešto slično. Sticajem okolnosti, druga polovina septembra mjeseca pružit će vam mogućnost da odete negde van svog grada, van svog mjesta boravka i u toj priči u svemu tome upoznajete tog muškarca. Čovjek će imati na sebi plavi džemper će imati, crvenu košulju će imati i bit će obučen u krem pantalonama. Ima neko obeležje na licu, da li su brkovi ili brada, ali tome već kad budete prišli pa vidite šta i kako. Pošaljite vi meni SMS poruku ovdje dole pa ću vam ja dati malo detaljnije objašnjenje. Draga moja Vago, 3. oktobra, još Gordana, znači drago mi je da smo se upoznali barem ovako preko televizije, a vi dragi gledalci, ja vas pozdravljam u svoje ime, u ime ove divne ekipe koja je realizala ovo druženje i mi se vidimo u narednom periodu, ostanite uz Red televiziju. Prijatno doviđenje. Red TV predstavlja Astrocentar. Saznajte šta donosi vreme koje dolazi. Najbolji astrolozi, numerolozi i tarot tumači na jedan poziv od vas. Svojim znanjem otkriće vam sve što vas zanima o vašem životu. Proverite da li su vam zvezde naklonjene. Petkom od 18 i nedeljom od 19 časova. Samo na Red TV-u. Astrocentar. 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 Astrocentar.